Veliki pozdrav svima, evo nas u novoj igrici, ja sam malo, pardon, ja sam malo iznenađen, znači nisam ovo sasvim slučajno video, ne znam uopšte o čemu je reč. Ovo je neki novi farming, ja stvarno ne znam. Hajde da vidimo, evo. Novi farming. Neki nešto, ne znam. American Dream, tako se zove, šta li je. To je neki valjda nastavak profesional farmera, ali neka ekspanzija. Meni se ovo lično ne sviđa, odmah da vam kažem, ali nije ni važno. Mislim, hajde ga probamo. Da vidimo. Kako to, šta, gde, koje mašine, šta ima to ovde. Da, ovo inače nije Valtra, ovo je Vistra. Ovo ne veze sa životom, ali dobro, ne veze. Će mi svjetla... Nemam pojma o čemu se ovdje radi, ali ajde. To se kaže da probamo. Da, ovo je nastavak profesionalnog farmera. Naopako. Naopako. Oremo sa... Kako se zove traktor? Nisam. Ovo u stvari ne liči ni na šta, ali... Narode, ovo ne liči ni na što je generalno. Ali... Ja ću da probam sad još malo da tanjiram tamo vamo. Jebem li ga.
Vistra N135, ovo nije ni Valtra, ovo je Vistra. Ej, što se... Joj... Nemojem ni da otkačimo kuku. Piše decapulum. Aj, možda će se roditi ovako da se otkači. Evo ga, hoće. Ponavit. Pobela dana, meni svjetlo sijeju kao da sam jelka, dobro. Dobro, dobro. Ne znam, pa meni je ovo neka, neki dodatak za profesional farmer, mislim ovo je daleko od... Neki farming jeste. Oj, bože, znači. Ja ću vam ostaviti u deskripciji link od ovaj torrenta, pa ko će, nije torrent, nego... To ne djavo. Ma nemoj da ti jebem me mater. I neće, znači mora nešto pre da se uradi, dobro? Ala sijam, aaa. Kontrole se mešaju. Vola ne radi. Da mi ne bi ovo dužili više. Ako budete da gledate još ovoga, ovdje vidimo baš ajde. Čega sve ima, kakve su to njive. Vidim da je ovo okej, okay, ovo je govnarka. Prikolica. A ja sam ovdje. Ajde da vidimo da otputujemo tamo. Možda nam tamo da neke jače mašine. Da vidimo ušte šta ima od mašina, ja ni ne znam. Tajno je ozbiljnija poljoprivreda. Lepo. Ja sad ću vidjeti da možda kupimo neku mašinčinu malo veću. Znamo kako se to uopšte radi. Mašine.
Zanimljivo. Vrlo interesantno. Vidimo što imaju traktora, mene to živo interesuje, pretpostavljam da imaju neke dobre mašine. Nemoj mi ovo, jo bože, znači. Aj, jesu gadni, Isuse dragi. Семдесет хиляди. Неке разне сејалице, прскалице, као што можете видети и сами. Товаривачи. Kao neka farma u ono. Jo, ja stvarno ne znam, sad ćemo da vidimo. Opa, koka mašinčina. Samo je kamera loša određena, dobro, nema veze. Doći vam i malo preko video, ijoo. On ovo nosi ili vuče ili šta mu radi? Pet na sat. Ja. Neću sad.
Ljudi, da mi ne bi puno odužili ovo, pošto ovo stvarno ne valja ništa, mislim, nema, ovo je toliko loše odrađeno da ja mislim da toga nema nema nigde to, naopako. Džaba im ova grafika kao što možete vidjeti kada ovo, mislim. Ne znam samo gume da su uzeli, ali ovo ostalo je. Zemlja, joj kuku. To je to. Ako hoćete skinite, igrajte, ostavit ću vam link do igre u descriptionu. Ja ne želim, meni se ovo ne dopada. Možda u nekoj budućnosti, ali to je to. Pozdrav svima, uživajte, pozdrav od Mareta.